Tema vlasti je izuzetno važna u Svetom pismu. Još na samom početku vidimo da Bog stvara čoveka i opunomoćuje ga da vlada svetom kao Božji zamenik, kao neki Bog u malom. Sve je bilo savršeno, nije bilo bolesti, nepravde, nije bilo smrti. Rad nije bio kazna, već zadovoljstvo. Ali da li mi danas živimo u takvom svetu? Nažalost, prvi ljudi su se pobunili protiv Božje vlasti. Mi danas imamo 7 milijardi malih bogova i svi se bunimo protiv Boga. To nije bunt protiv nekih religioznih pravila, već protiv Boga kao samog izvora života, protiv onoga koji nam je podario sve što imamo. To je jedna pobuna bez smisla. Šta je Bog uradio sa pobunom? Bog je pravedan vladar, on nije kao neke države koje kažnjavaju sitne prestupnike, a one krupne puštaju nekažnjene. Zato je kaznio sve. Kazna je smrt, a potom sud. Znači, nema reinkarnacije, neke druge šanse, čistilišta i tome slično. Nakon smrti svi idemo na sud koji nećemo proći. Ali, zar to ne deluje previše surovo? Deluje, ali tu nije kraj. Bog ne vlada samo u pravdi, već i ljubavi. On nas nije ostavio u našim problemima, našim slabostima, našim bolestima, pa čak ni u našoj smrti. Bog je došao k nama, utelovio se u osobi Isusa iz Nazareta. Isus je jedini koji se nikada nije pobunio protiv Božje vlasti i kao takva savršeno nevina žrtva je uzeo na sebe kaznu za našu pobunu. To zvuči lepo, ali ljudi će reći Isus je umro, zar ne? Jeste, ali to nije sve, to nije kraj. Trećega dana Bog je podigao Isusa iz mrtvih i dao mu svu vlast i na nebu i na zemlji. Jedino Isus ima vlast da oprosti sve naše greške ako ih priznamo. On će se vratiti da sudi svima. Neće nam suditi za ono što nismo znali, ali hoće za ono što nismo hteli da znamo. Kako je to sad radosna vest za mene? I gde nas vodi sva ova priča koju zovemo evanđelje? Vodi nas do dva načina života. Moj način i Božji novi način. Ako nastavim živeti u pobuni protiv Božje vlasti, očekuju me ozbiljne posledice, a to su smrt i sud. Ali ako zamolim Boga da dođe i svojim duhom promeni moj život, već sada mogu doživeti tu promenu i povratiti deo izgubljene vlasti, pre svega nad samim sobom, uz Božju pomoć, naravno. Tako dolazimo do pitanja svih pitanja. Kojim od ova dva načina života ti živiš?